Dobroveče, dobrodošli u naš podcast o gamingu. Večeras pričamo o igri Hellion. Večeras je sa nama Miroslav Mićević, čovjek koji će najbolje sam sebe da predstavi. Jeste, da, pošto dobroveče svima, pre svega. Malo mi je dugačka titula ta, koja kaže direktor za strateško planiranje u game development u okviru Roaming Solutionsa. Roaming Solutions je kompanija koja ulaže u gaming u Srbiji. Jedan od investitora u nekoliko projekata. Jedan od njih je upravo Hellion, odnosno studio Zero Gravity koji je pravio Hellion, gde sam ja započeo svoju karijeru u gamingu kao business developer. Tako da, to je predstavljeno. I bit će mi zadovoljstvo da večeras pričam sa vama o igri Hellion, koja je zaista, mislim, posebna stvar, pošto je nastala u Srbiji, a napravila nekakav podvig svetski. Sjajno. Čika Žica? Može da nam kažeš uopšte kako je nastao ideja o Hellionu, kako je formiran tim i te neke vaše prve korake? Ok, mislim, ja sad prepričavam priču koja se tiče osnivača i idejnih tvoraca Helliona, koja je zapravo jako romantična. Što se mene tiče, ja sam se kasno priključio celom timu u onom trenutku kada je development bio u nekoj, da kažemo, srednjoj fazi. A priča o Hellionu ide ovako: Branislav Trajković, direktor Zero Gravity-a, i Marko Smiljanić, kreativni direktor Zero Gravity-a, su se zapravo sreli igrajući igru DayZ. DayZ je survival multiplayer igra u kojoj, kao u svim survivalima, pokušavate da preživite boreći se protiv uslova koje zatičete tamo u prirodi i protiv drugih igrača. I igrajući tu igru, oni su odlučili nakon nekoliko seansi igranja da se uživo poznaju, odu na pivo i tako dalje. I u tom upoznavanju su shvatili da imaju zajedničko iste ideje i želje. Želeli su da naprave svoju igru, survival kakav ne postoji, a trebalo bi da postoji iz njihove perspektive. I onda su tako rekli, hajde da probamo da to uradimo. Branislav Trajković ima preduzetničkog duha i on je odlučio, ajde da vidimo šta je potrebno da se sve to organizuje. A Marko Smiljanić je jedan jako talentovani čovek koji ima talenta i za programiranje, i za modeling, i za animiranje, rigovanje i tako dalje. Bukvalno jedan onako geek pravi. I onda imali su ideju da taj survival izmeste iz tih tradicionalnih survival okruženja koje su obično neka ostrva u savremenom svetu, gde su nekakvi ti survivori bačeni, gde treba da se snađu koristeći neke standardne elemente, kanap, kamen, drvo i tako dalje, kako bi napravili opremu kojom će olakšati sebi opstanak na tom ostrvu. Sad oni su rekli, hajde da uzmemo i da to sve prebacimo u svemiru, nekakve drugačije okolnosti, gde će jedan od glavnih fičera same igre biti, što i sam naziv studija kaže, Zero Gravity, hajde da se to dešava u nultoj gravitaciji i da probamo da simuliramo celu tu fiziku, jer nama je to interesantno, pa hajde, verujemo da postoje tamo neki ljudi kojima će isto to biti interesantno. I skupili su se oni, počeli onako preko prijateljskih veza da skupljaju neku ekipu, neke ljude koji imaju talenta i koji su željni i spremni da rade te stvari, i naprave oni neku ekipicu, nekih 10 ljudi, to traje par meseci, same finansiraju od svog keša klopu tu i piće za ljude čisto koji dolaze tu ili posle posla ili ako nemaju posla tokom celog dana, i prave, oni počinju te neke prve korake vezane za igru da rade. A onda su, pošto to nije bilo održivo kako se tim povećava, onda su krenuli da rade neke outsource projekte kako bi taj projekat nastavio da funkcioniše. Sve to, uglavnom je to ekipa bila nubova, ljudi koji nisu imali nikakvo iskustvo u gamingu, što je onako jako zanimljiva i strava stvar.
koji su sve što su znanje bildovali paralelno sa samim bildovanjem Heliona. To zvuči u suštini onako kao pa nemoguće da su to uradili, ali prosto ne postoji škola za pravljanje video igara, pa onda prosto svako... Ali za njihove neki drugi delatnosti, Marko je stručnjak za rigovanje i efekte, radio je pre toga za reklame, filmove i tako neke stvari. Pretpostavljam da si ostatak time imao nekako pređeš na programersko ili ovako onako iskustvo. Znači, samo je cela stvar, talenat je postojao, iskustvo je bilo jako tanko. Prva igra svima njima? Svima njima je to prva igra, odnosno bili su možda neki pokušaj nekih manjih igara, ali kao, zaista, Marko se bavio modovanjem, ako se to smatra game development, a u suštini bi trebalo da se smatra na neki način, on je modovao, ne znam, za Left 4 Dead 2 mape i tako dalje, to su jako zanimljive stvari i tu se builda iskustvo stvari. I u suštini, pošto je pravljanje video igara jedan kompleksan poduhvat, onda je ako ne prođeš jednom kroz to, prosto nema te škole koja to može da nadoknadi. Imaš predstavu u stvari šta se dešava. Da. Sad da se vratim na ovo. Dakle, sad skupili se onda u jednom trenutku usled nekakvih opet poznanstva i tako dalje, pojavljuje se Rade Vujović, direktor roaming grupe i koji kaže, pa nama je interesantan taj gaming i verujemo da postoji nekakav potencijal, mi želimo da napravimo iz Srbije svetski proizvod i kaže, pa ajde da vidimo, vi nekako delujete kao zaista zagrajena ekipa. Stvarno, oni su iznajmljivali neki stan u Resavskoj i tamo kad uđete u taj stan, to je stvarno izgledalo kao grupa ludaka, mislim, kad je grupa ludaka, ludacijama veruješ, i onda kažeš, pa ajde da probamo nešto da napravimo, ali da to ubacimo u nekakvu strukturu, nekakav sistem, damo svemu tome i pokušamo zaista to da napravimo kako valja. Izvini, samo, background roaminga, šta su oni radili pre toga? Roaming je korporacija koja se bavi u gomili industrije, pre svega je to telekomunikacijna oprema. Znači, taj roaming. Da. I u okviru roaminga postoji, ne znam, Enetel koji se bavi software development i tako da, mislim, svačega ima. Tehnomanija je u okviru roaminga. To hoću da kažem, znači, to je jedan studio, to je finansijer koji je došao van gaminga, totalno. Tako je. Dakle, to je čist money, nije smart money, pa kao doneli su nekakav know-how i tako dalje. Ono što su oni doneli jeste ta finansijska i pravna pomoć koja za svakog indie developera je apsolutno neophodna, jer niko pojma nema šta se i kako dešava, tako da u suštini super saradnju neku smo napravili međusobno. Sad, u svakom slučaju dešava se to, počinje avgusta 2015. godine, se zvanično formira studio Zero Gravity, finansiran od strane roaminga i kreće taj onako full power proizvodnja Heliona. Eto, to je ukratko kako je to počelo. A reci nam se da ukratko, koliko god je to moguće, kako je Helion zamišljen, od osnovne mehanike, neka pozadine priče i sad kako je krenuo da se razvija, pa ćemo kasnije pričati dokle to došlo. Zamišljen je kao što sam rekao, survival izmešten u svemir, ali... Izvini, samo pitanje, first person shooter? Tako je. Dakle, survival je, Helion je po žanrovskom određenju multiplayer space survival first person igra. Dakle, ideja je bila, ajde napravimo neku igru iz prvog lica, kao što su standardno survivali, hajde da pokušamo da dignemo tu grafiku na nekakav nivo koji je solidno visok, pošto generalno u survivalima se smanjuje ta produkcijska vrednost prosto da bi igra funkcionisala sa određenim brojem ljudi na istoj mapi. Sad ovde Helion je prosto jedno onako megalomanska ideja na svaki način. Pre svega taj svet je zamišljen kao ogromni solarni sistem koji je ne znam koliko svetlosnih godina udaljen od našeg solarnog sistema, pri čemu je cela mapa u kom se dešava radnja, celo to igralište, u stvari u
prirodnoj veličini. Dakle, zaista su te dimenzije od nekoliko astronomskih jedinica od jedne do druge tačke mape. I to je recimo jedno potpuno ludilo. To je moglo da se uradi jer prosto većina svemira je prazno, pa onda jedino što je tu problematično kako igrači da putuju s jedan na drugi kraj mape, dakle potrebno neko poprilično vreme, čak i uz tu tehnologiju koju smo stavili da imaju recimo letelice, odnosno brodovi u Heliona, to je hyperdrive. Sad, ideja je bila da se vi kao igrači budite na određene stanice, budete se i ustajete iz kriokomore, gde ste proveli ko zna koje vreme, jer ne znate šta se dešava, i kada izađete iz kriokomore, vi se nalazite na nekakvoj stanici gde treba da skontate vrlo brzo kako to uopšte funkcioniše, kakvi su to sistemi, kako da ne umreš, da, zato što je tamo jedan od glavnih, recimo u svim standardnim survival igrama, glavni resurs za preživljavanje jesu hrana i voda. Ovde smo mi zamenili to i rekli, hej, hajde da bude to vazduh, jer prosto nema vazduha u svemiru. I onda da sad, da biste preživjeli, vi treba da opravite life support sistem, da vidite da li nedostaju neki resursi, da ako vam trebaju resursi, vi treba da nađete način kako da ih pronađete. Kada shvatite da se ti resursi nalaze na asteroidima, bi treba da nađete prevozno sredstvo od asteroida, nađete bušenicu kojom kopate, vraćate se, prerađujete to u sistemima koji na početku ne rade, i onda dobijete recimo osnovni resurs kiseonik, pa onda kažete ok, ajmo opet ovo da uradimo, sad nema goriva u brodu, pa onda kao ok, kako gorivo da dobijem i tako dalje, i onda u sred svega toga, dok se vi stavljate, bam, bapne vam neki igrač zune u vašu stanicu, ko zna odakle se pojavio, i on ode sve u 3 lepe, i to je i onda kažete ok, kontam šta se dešava, aj sad je s početka i tako dalje, tako da to je osnovna ideja igre. Super. Znači, igra generalno nije kreirana osmišljen u startu kao nekakav proizvod koji ima jasno pozicionirane tržište, već je nastali strasti i zajedničke ljubavi drugara koji su želeli nešto da stvore. Sad, koliko je sad, prepostavljam da verovatno nosi neku autentičnost zbog toga, ali opet je naišla i neke probleme zbog toga što nije osmišljena kao proizvod, kao nekakav proizvod istraživanja tržišta, definisanja igre, feature u odnosu na kompetitivne igre koji su potencijalna konkurencija, i kako se već sve to radi u nekom normalnom kao marketinškom biznis, development procesu, preprodukciji. Šta misliš, šta je to donelo kao kasnije, što je nekako zaista bilo pečat Helion? Da li je to bilo prednost ili mana celog poduhvata? U suštini, razmišljati o video igri kao proizvodu nekakvog istraživanja tržišta, kao indie studio, nećete zapravo odvesti nigde. To je cela stvar. Tom analitikom, big datom i ostalim stvarima se bave velike kompanije koje se već obraćaju nekakvoj masovnoj publici i gde imaju imaju već izbačene igre, odatle vuku podatke i imaju statistike. Onda već sve to ima smisla i to je prosto neka druga dimenzija od ovoga kao indie. Indie igre moraju da počivaju na kreativnosti i nekakvom pomeranju iz šablona. Dosta toga, ove stvari prosto nismo znali kad smo krenuli i o mnogima nismo ni razmišljali, ali ovo sad ja pričam kao iz neke pozicije neko koji ima, prošao je to neko iskustvo, sa par igara, da. I šta je u stvari, apsolutno postojala ideja o tome, hej, hajde napravimo igru i da zaradimo puno para. To je onako početak, jer kao vidi koliko igre zarađuju. I stvarno ta 2015. ne znam, je tržište video igara svetsko, ne znam, iznosilo oko 90 milijardi. Evo, već ove godine je 150 milijardi, tako da to astronomski brzo raste sve to. Ali stvar je što postojala neka ta zadnja ideja i
recimo, bazična pretpostavka je bila, vidi koliko survival igara izlazi i vidi koliko sve survival igre prave para. Hajde mi da napravimo survival igru i napravimo puno para. Mislim, tu je onako dedukcija priča jasna. Sad, osnovna pitanja, kako to da uradimo, odgovor na ta pitanja nismo znali, ali želja i neka maglovita ideja je postala da će to da se dogodi. Jer zaista, recimo, survival igre od 2013. doživljavaju potpuni boom, apsolutno svakako izašao koliko god bagova, problema imala sa networkom i ostalim stvarima, je napravila neki uspeh zato što je otvorila vrata tom posebnoj vrsti multiplayera, kao recimo što je svojevremeno World of Warcraft napravio. Ovo je sad novo, veliko, masovno multiplayer iskustvo koje su svi žele da iskuse i prosto zato su sve te igre Rust, DayZ, Ark, sve one su imali jako puno uspeha od 2013. godine. Mi smo rekli, hajde mi da se priključimo toj ekipi i napravimo i mi nešto. Hellion je prvenstveno izašao kao early release igre na Steamu. Možda nam kažeš kao ukratko kako ste tačno definisali od svih tih ideja i od svega toga što ste vi želeli. Mislim, ja sam bio dobar deo tu prisutin, nešto radio kao i muziku i onda znam što se dešavalo. Ali kako ste se uhvatili na one osnovne feature koji će biti kao MVP sa samom tom early release-u i šta će onda kasnije kako se stvari razvijaju kasnije kada ste krenuli da komunicirate sa igračima, da gradite community i tako to? Ok, znači, da, i pošto su sve te, svi ti survivali koje sam nabrao izašli kao early access igre na Steamu, mi smo odabrali Steam kao distributivnu platformu koja je, mislim, prosto najbolji izbor u tom trenutku bila i sve te igre ulaze su sad, verujem da će podcast slušati ljudi koji jesu u gamingu i koji su možda malo manje, pa kao mislim da vredi objasniti, ali ideja je da early access je neka vrsta sufinansiranja igre, odnosno vi izbacujete u prodaju igru koja nije kompletno završena i kažete, ajde, pomozite nam, kupite igru u ovom trenutku i pomozite nam da završimo development i da napravimo feature complete igru koja će da pršti i mi ćemo napraviti nekakvu roadmap i obećati raznorazne stvari koje će biti u igri i onda hajde zajedno da je pravimo. I imate mogućnost da direktno razgovarate sa developerima i da učestvujete u upravljanju igre. To je u stvari ideja Early Accessa koji je zapravo vrlo zanimljiva i super ideja. Pitanje samo za Early Access, da li to u tom momentu to ide po punoj ceni igre ili to ide neki discount? Obično je discount i cena igre raste kako development odmiče, kako ona postaje sve kompletnija. Tako da u tom smislu mi smo rekli, hajde da koristimo isti model kao i svi, pošto smo mi imali mogućnost da budemo finansirani godinu i po dana, znači od leta 2015. do 24. februara 2017. kada je... Možda nam kažeš koliki je tim bio, koliko je ljudi radilo na početku? Tim je se kretao od početka do kraja između 25 i 33 do 5 ljudi. I upodeljeni onako u te standarde departmente, jer programeri, artisti, među kojima koncept artisti, modelari, pa onda level dizajneri koji to sve spajaju na neki način, pa game design ekipa i imali smo taj jedan mali marketing tim u kom si i ti učestvovao u jednom trenutku i to je bilo u suštini to. Pitanje je samo jedno, engine koji je korišćen? Korišćen Unity engine. Da. U tom trenutku se činilo da je to dobar izbor. Mislim, sad, ja i dalje verujem da je to sasvim ok izbor. Opet, većina tih igara je rađena u Unity. Pristojno. Da. Mi smo izašli u Early Access, tada nismo imali pojma o marketingu i kako to uopšte funkcioniše kod igara. Mi smo napravili par poseta zanimljivim sajmovima, development je uvek kasnio, nikad nismo imali build na vreme sve do trenutka do kad je se dogodio zapravo taj release i mi smo marketing strategiju zastavili na dve stvari. Jedna je PR, gde ćemo kroz PR agenciju da obavestimo medije o tome da se radi nešto super cool i s druge strane smo rekli, hajde da probamo da koristimo taj marketing preko influencera, odnosno preko tih
content makera koji su ili streameri ili youtuberi i tako dalje, koji će promovisati našu video igru. I kažem, to je sad to je jedna mala anegdota pre svega toga, kad kažemo o tim buildovima koji rade. Prosto, nedelju dana pred release mi šaljemo build kompaniji koja nam je, od koje smo rentali servere, pošto su serveri bili širom sveta i onda smo mi poslali njima igru, hajde da testiramo. Ekipa se tamo skupila u toj kompaniji, pri čemu su to full opremljeni, znači sve njih snimaju kamere, oni imaju kamere iza njih koje snimaju njih kako igraju i ono šta se dešava na ekranu, imaju baš onako full to ludilo izgleda i krenu oni ljudi da igraju, igra ne radi, mislim, to je kako upali, što se zaglave, to neće nigde, mislim, i oni ljudi kažu, ovo ne radi, mislim, to možemo samo da vam kažem, mi već imamo zakazan taj release. I onda je to bilo, bukvalno nismo išli kući, kako bismo uspeli to sve da setamo i stvarno dvojica network programera su razbili, bukvalno za taj vikend su oni to gomilo stvari izmenili i uspeli da poguraju nekakvu igru, te je nekako uspela da se pojavi kad je trebalo. Pa evo, na primjer, jedno pitanje što meni to može biti interesantno, ja se onako iz hobija amaterski bavim nešto YouTube-om i tako dalje, ta komunikacija sa YouTuberima, sa streamerima, jel to ima smisla za jednu indie igru? Apsolutno. Stvar je što smo mi imali 0 dinara u budžetu za marketing. Odnosno, imali smo za tu PR agenciju, oni su radili svoj posao koliko su mogli, oni su nas gomilu puta cimali, dajte nam za ove medije, dajte nam build, dajte da probaju ljudi. Mi kažemo, nemamo, mislim, bit će. I tako, leramo mi njih, leraju oni nas i to je bilo interesantno, ali što se tiče ovih influencera, za multiplayer igru ne postoji bolja stvar. Jer point je da igra bude streamable. Streamable igra je ona koja ima određenu dozu akcije, ima mogućnost za streamera, recimo, da live interaguje sa svojim communityjem, ima encountera sa drugim ljudima, gde imate mogućnost da pišate po drugim ljudima, polivate, lomite ih, ti begujete ili šta već se radi, jer to je ono što pravi hype njegovog videa. Kanala, da. Tako da, zato su multiplayer igre prosto dobre. Mi smo uspeli da dođemo do nekih super strava fancy streamera za dž, tako što smo im onako srpsku priču prodajemo, znaš kako igru imam za te, pa ne možda. Ja ne mogu da je. I uspeli smo da dođemo do njih. Izvini samo, to su strani streameri, nisu domaći. Sve strani, da, domaćim nismo. Domaći su nam ovako za zabavu, Muđe i Ćaleta, volimo Žice ja da gledamo, to je fantastična jedna emisija. A ovde smo, stvarno došli do nekih ozbiljnih streamera bukvalno na priču, prodali smo im da imamo nešto posebno drugačije i stvarno imali smo nešto posebno i drugačije, ali u ideji. Ono što je problem bio, pošto nama kao glavna strategija bila, ajde 48 sati pred release igre da krenemo da guramo intenzivno streamerima i to po svim vremenskim zonama da onako bude popularno. Uspeh je bio u tome što smo na Twitchu bili u jednom trenutku 12. Što je Unreal. Sad kad pogledate na Twitchu imate Hearthstone, LoL, Counter-Strike, sve igre koje znate i se tu pojavlja Hellion, pri čemu je Hellion umesto cover imidža koji imaju sve ostale igre, imaju onaj generički znak pitanja, jer nismo znali odakle Twitch vuče uopšte te ikorice, tako da ta generički znak pitanja je bio 12. na pirati, da? To, bukvalno. I sad, šta je stvar? Bukvalno smo bili na korak do miliona. Ne 1 miliona, nego miliona. Zato što... Miliona streamera, ne, miliona novca, da, dolara, evra, čega god. Jedino što nam je nedostajalo je da igra radi. To je... Sjećam se kad je igra objavljena u Early Accessu, da je, koliko je tog dana prodato? 4-5 kopija prvog dana? 8.000 je prvo veče, to je u par sati prvih panela 8.000 kopija.
I onda su krenuli review-ovi da stižu, gde su ljudi žali, kao igra mi ne rade, mislim, mi dobijamo 1000 mailova, support, opet ne spamo i tako dalje, jer prosto to sve nije dovoljno testirano, to je knap, završeno, upakovano i poslato. Igra je planirana da ima 100 igrača po serveru. Ne to puca sa 5 igrača, mislim, to kreće haos da se dešava. I onda smo mi nastavili sa tih prvih, mislim, dešava se to sa tim survival igrama, međutim, kod nas se baš dešavalo. Tako da smo mi nastavili sad da pokušamo da ispeglamo te stvari narednih dana, nedelja, meseci i da to upakujemo nekako da napravimo. Međutim, osnovni problem sa Helionom, mislim, bukvalno kao hider izgledaju ti bugovi, jedan središ, izađu 3 nova, pa taj drugi, pa 6, mislim, ne možeš da se odbraniš od toga. I stvar je što je, s obzirom da je toliko preambiciozno zamišljena, a toliko malo iskustva, onda su na 1000 strana napravljene greške koje sve kada se spoje daju jednu onako papazjaniju iz koje je jako teško izvući se na bilo kakav smislen način. Recimo, senior programeri kod nas su sezona, bolje da ne diramo tu, ne diraš ništa, jer ovo nam jedina šansa da radi. Jer kako ovo radi, nemamo pojma. Mislim, to je bukvalno jer ako, mislim, fani priča i sad da čisto ne bude da to uopšte nije radilo. Mislim, ljudi su... Proradilo je. Stvar je što smo uspeli da proizvedemo jedan osjećaj koji ni u jednoj drugoj igri ne postoji i zbog čega su nas užasno hvalili. Jer, recimo, nama je od prilike tih 67% taj Steam review bio već od samog starta kada je u najgorem stanju bila igra, što znači 2 od 3 ljudi kaže, igra mi je strava. Sad, zašto su? Uglavnom, ali svi kažu, razumemo bugove i znamo, verujemo u vas, napravit ćete jer ovo ne postoji nigde. I šta je to bilo što ne postoji nigde? Pa kao taj osjećaj u svemiru. Sad ima tamo jedan od najpopularnijih reviewova na Steamu je bio gde čovjek kaže, ali taj osjećaj kad sam iskočio iz broda i osjetio onu tišinu oko sebe i ona nulta gravitacija i kao taj vakum ceo, kaže, i onda gledao sam filmove i sad ne znam, on nabraja tamo koje filmove gledao i to kaže, ovo je to. Ja imam prvi put, kaže, suzu sam pustio. Čovjek kaže, suzu je pustio u to. I mi smo, tad smo mi rekli, okej, imamo nešto. I mi smo zaista, to je cijela poenta, napravili smo nešto kreativno, napravili smo nešto novo, izmestili smo stvari iz standarda i uspeli to da proizvedemo. Ali sve ono što treba da bude standard, to nismo uspeli da napravimo da radi kako treba. Tako da, eto, to je taj, tako je Helion počeo. Šta je ovde bio problem rokova? Neiskustvo ekipe, preambiciozni rokovi ili opuštenost? Ili miks svega toga? Opuštenosti nije bilo. Opuštenosti nije bilo, svi su bili preloženi. Znači, apsolutno, cijela ekipa je bila sezona, hoćemo, kidamo. I, znaš kako, kad dolaze vesti, svako malo neko nešto objavi, znaš, o Helionu, svi sezona, wow. Sad, s druge strane, imaš, da, ali ovo mi ne radi, i ako ovde s druge strane, wow, šta, ajde nešto, ali ne znam šta. Tako da, opuštenost ne, ali neiskustvo da, i preambicioznost, apsolutno da. Zato što sa iskustvom tebi dolazi ta mogućnost da proceniš skop i kažeš, hajde ja ću, pa čekaj, jeste, ovo bi baš bilo super da bude sve i ovo, ali ne možemo to da napravimo, a pogotovo to ne možemo da napravimo u datom roku. Ajde mi da smanjimo sve od ovoga, ali ostavimo ovo što je najbolje i upakujemo to u nešto što možeš završiti. Sad, ali to ne možeš ukoliko nemaš iskustva. Zato sam i pitao. Jeste, pa i sad, pogotovo game development je užasna stvar za bilo kakvo predviđanje, za projekt management, trebalo bi da probaš, da malo vidiš tantalove muke, i zato što je toliko nepoznatih stvari, nemoguće je predvidjeti sve te gomila stvari se mora iz početka srediti. Znači, tu nekaj treba hibrid agile da se uvede da bi se to... Super agile. Super agile, da, bukvalno. Tako da je, to je sve neko ludilo, da. Ako ti vidim, znači, Helion je inicijalno osmišljena kao multiplayer igra,
međutim, jedna od poslednjih većih stvari koje ste radili je ubacivanje upravo single player aspekta igre, single player misija. Kako je community koji, znači, su multiplayer igrači reagovali na to i da li ste vi to uradili zato što ste osluškivali njih i negde čuli da bi to bilo dobro ili to je bilo neka vaša pretpostavka, ajmo da probamo popunimo igru sadržajem, da isprobamo ovo i ono, da vidimo šta će se desiti? U tom trenutku kad smo se mi odlučili za single player da ubacimo, već je tim dramatično smanjen, jer nažalost Zero Gravity kao tim nije mogao da opstane jer je zavisio direktno od prodaje. S obzirom da je prodaja bila super prvih par meseci, međutim onako počela naglo da pada, jer mi nismo znali kako to uopšte funkcioniše što se tiče prodaje i onda nismo mogli ni da planiramo, onda naravno morali smo u tim nekim fazama da smanjujemo tim i onda kad smo se odlučili za single player igru, to je bila s jedne strane prinudna odluka, s druge strane praktična odluka. Prinuda zato što tim je smanjen, nemamo kapaciteta da proizvodimo nešto suludo puno kontenta, zapravo minimalno. Tad je već, to je jako mali broj ljudi, to je tada 7 ljudi ostalo samo od svih ovih 30-ak i rekli smo ajmo single player jer to možemo da napravimo i Hellion sam po sebi sadrži jako bogatu priču koja nije naša izraz ni u jednom trenutku pre toga jer smo se bili fokusirani na mehanike, network, te tehničke stvari koje bi omogućile da uopšte radi. I onda kao, imamo potencijal, hajde samo da probamo da ga spakujemo i izbacimo to. Da, je li postojala neka priča za multiplayer? Apsolutno, da. Znači, postoje neki story, okej. Background priča Helena je jako dobra, to je Milo Živković je u narodu poznati kao Žika, je u stvari kreator priče. Žika vampir. Žika, da, on se jako loži na Vampire the Masquerade. Da, Vampire the Masquerade. I šta je fora? Da, priča, stvarno napisao genijalnu priču, užasno je uzbudljivo, neću da spojlam sada, koga interesuje može kupi da odigri. Dakle, naravno. Da. U svakom slučaju mi smo probali delić te priče bogate da ubacimo kroz tu story update. I smo mi nastavili da razvijamo Hellion kroz update-e koji su izlazili, recimo ustalili smo se na neke dvomesečne update-e. Mi smo od tih nubova, kao što smo svi bili, napravili tim koji je sposoban da radi live ops na jednu igru. Mislim, to je ludilo. Koliko je dugo bila igra u Early Accessu pre nego što je finalno? Da, znači igra je bila od februara 2017. do novembra 2019. godine. I sad u novembru smo uradili taj silent release zato što smo javno objavili da završavamo sa developmentom jer ne postoje uslovi za dalji razvoj projekta. Community je jako teško odreagovao na to kao i mi, zato što smo užasno želeli da se dogodi i verovali u to. Međutim, prosto svima nam je bilo jasno da mi to ne možemo da završimo, pogotovo što je finansijski neisplativ postao projekat. Sad, taj community koji smo mi napravili to se pitao pre nekog vremena, pa nisam stigao da odgovorim. Znači, community koji smo napravili je stvarno neko ludilo, to treba doživjeti. Poneo dobar deo igre. Bukvalno je poneo dobar deo. To su neke fanatici koji su tu pojavili, koji se lože i na nauku, i na naučnu fantastiku, i na sve to što Hellion sadrži i dizali su to u nebesa. Mislim, primjer je bio ovaj čovjek kome krene suza, ali zamislite kad imate armiju tih ljudi, sada kada je Hellion završen development, mi imamo moderatore na svim stranama sveta sa kojima smo u komunikaciji, koji tamo i dalje vode taj community, pričaju o temama koji ih interesuju. To su naravno svi igrači koji nisu nikad plaćeni ni za šta. Tako je, to su igrači, volonteri koji su, tako smo ih mi zvali champions of the community i koji su zaista bili i jesu šampioni. I oni, recimo sad, oni kontrolišu naše servere. Mi smo im potpuno predali sve to, jer kao, mi nemamo mogućnost da se bavimo time vaše. Da, neki Kickstarter, Indiegogo, mislim, imate following, imate community. Ti ljudi bi sigurno možda uleteli kao bekeri za projekat.
ali su oni već to uradili. Znači, kupovinom igra je koštala $25. Znači, Kickstarter, recimo taj neki osnovni paket bi bio otprilike $25. Evo, ovoliko ljudi zapravo dalo kao na Kickstarteru, samo što su odmah mogli da igraju igru. Tako da... Ali postoje sigurno i drugi ljudi koji bi igrali igru koje nemaju. A zašto ne kupe? Znači, Kickstarter na igru koja je izašla ne radi, jer se Early Access računa kao igra koja je izašla. Sad je tu dobar primer Star Citizen, igra koja je fantastično radi taj crowdfunding. I dalje. Najbolje. I dalje. 300 milki su sad zaokružili, znači po poslednje, 50 miliona su digli u poslednje vreme, pored svog onog blaćenja i sranja po njima, opravdanog, oni i dalje digli 50 miliona. Znači, to je potpuno... Pa ješta, zato što... Još ne zapustili igru. Prosto ljudi žele da veruju u mitove. I kada imate dobrog naratora koji priča mitove, ja sam prvi spreman da dam lovu. A pošto je Chris Roberts legendarni tvorac Wing Commandera, taj koji priču za Star Citizen, onda njemu stvarno ljudi, postoji neki objektivni razlog zašto mu se veruje. Sad, kod Heliona je razlika to što mi smo prosto postali svesni da ili ćemo morati da celu igru pravimo iz početka, jer ovo je kalemljenje, ima svoj... Helion 2? Helion 2 bi bilo nešto što bi mogo. I zato sad je recimo priča, ceo community govori kao, hej, hajde, pa dajte nam open source kod, dajte da mi se krenemo, nastavimo da se bavimo Helionom, ako vi ne možete. Sad to mora da se reši ta vlasnička struktura. Interno zbog toga. Jeste, interna stvar. Iskreno, šta ti misliš o tome? Ja bi recimo kao neko ko je dao na projektu, apsolutno bi dao da živi igra i apsolutno da nastavlja da se razvija, da prosto nekako i sutra da na samom studiju i ljudima koji su radili, mnogo će značiti i to jako dalje to živi. Svi se slažemo sa tim i svi želimo to da se dogodi, jer zaista igra pripada tom community. Znači, oni su takve pace da ja nemam reči. Mislim, to su ozbiljni ludaci kojima treba dati, možda će napraviti nešto od svega toga, pošto mi nismo uspeli. Jedini, kažem, problem jeste što to je neka pravna zavrzlama koja sad tu treba i kako... Prava na igru i to sve. Da. Intellectual property, to je najveći problem. To je cijel problem, jer kaže, hajde, možda ćemo mi praviti onda Helion 2, ali ili si dao IP ili ga nisi dao. A pritom je u tu kombini roaming, koji je ono kao ozbiljna kompanija, a ne kao vas ekipa gikova koji biste to pustili na dogovor i na poverenje. Jeste, da, ali kažem, ja sam nadam da će se to razrešiti u nekom narodnom periodu i da će naći neko pametno rešenje. Ali, kao, moje lično mišljenje da ta igra bukvalno pripada igračima. Znaš, to je to. Jer su oni od nje napravili mit svoj. I, postoji igrači koji imaju, ne znam, 3000 sati u Helionu. Kako? Šta si ti radio 3000 sati? Niko u studiju nema. Niko u studiju nema. Toko nije trebalo da se igra napravi. Znači, to je haos. Znači, 3000, znači, šta si ti radio? Znači, ja samo znači, tu ima neka ekipa koja je bukvalno tamo, tu žive. Ajde sad ispričamo ove fenomenalne stvari. Potpuno random događaju u Helionu, koji imaju jedan sjajan blog napisan o tome, ima čak i YouTube klip. Da, pošto community je imao svoje dešavanje i život na našem Discord serveru i to je bilo 2018. Ovih prvih par dana nakon ove godine, 1. 2. januar, tako nešto. U svakom slučaju javlja neki set penda, Amer kaže, moja stanica, nešto se desilo, ima neki bug, reportuje on bug i lupa screenshot sa ovog navigacionog panela iz igre koji pokazuje da njegova stanica od one neke standardne kružne ili elipsaste orbite koje treba da ima oko planete ima neku orbitu koja je potpuno čista anomalija. I sad on prijavlja kao bug, međutim pojavljuje se drugi koji kaže nije ti to bug, pogledaj malo bolje, daj još koji screenshot i oni uhvate da
je pošto je Helion solarni sistem, Helion je sunce koje se nalaze u centru tog solarnog sistema, koji ima sad planete koje orbitiraju oko njega, pa te planete imaju svoje mesece koje orbitiraju oko njih i Helion je zapravo simulacija celog solarnog sistema po zakonima Newtonove fizike. Znači, cela orbitalna mehanika, znači, kad god uđete u Helion, vi ćete naići na neko stanje stvari koje se u tom trenutku dešava. Svaki objekat je u stanju stalnog kretanja. Da, i svako nebesko telo vrši gravitacioni uticaj na sve ostalo. Upravo. I sve orbitalne mehanike, da, apsolutno. I to je... To moram da igram. Znači, mi nemamo, znači, nemamo mogućnost da kontrolišemo sve, se dešava. Da, fizika, vrati. Fizika radi svoj posao unutar igre. To je jedan od feature, zašto je to toliko ludilo. To nema, ima u Kerbal Space programu jedina igra koja nije tog tipa, tamo se bavite naukom, pokušavate da lansirate raketu. Sad, ovo ste vi kao učesnik u svemu tome direkt. I kaže, sad prijavljuje tu anomaliju, a drugi kaže, daj još koji screenshot, šalje, kaže, pa nije, šta se desilo? Došlo je zapravo do slingshota, kako je orbitirala stanica oko jednog nebeskog tela, kako je ušlo u sferu uticaja drugog nebeskog tela, ovoga je... Sabrale su se gravitacijne sile. Tako je, i samo je lansiralo tu stanicu koja je sad nezadrživo išla ka planeti. Dakle, prosto to je to i sad svi su samo na Discordu, sad govorimo kao, pa ništa, pozdravi se stanica, to je to. I kao, dobro, međutim, sad se javljaju neki spasioci koji su iz sezona, ne, čekaj, sad moramo spasamo tvoju stanicu. Gde si, na kom si serveru, dolazimo, ludilo, okupljaju se, kreću, loguju se na te stanice, znači, i sad pokušavaju nekako da promene, daju nekakav puls, mislim, to se dešava u realnom vremenu i to jako dugo traje sve to. To je događaj koji traje neki 24 sata. I onda su ga prvo počeo Amerikanac, pa ga je preuzeo Australijanac, tu stanicu, jer oni se kreću. Pa onda Brazilac dolazi kod Australijanca, ovi traže resurse, skidaju, znači sve vreme se nešto radi da bi se to desilo. I video je brutalan baš o tom događaju i oni su zaista pokušavali da spasu, pa su onda preuzeli ovi Evropljani. Pa drže, mislim, to je ozbiljna drama koja se dešava na Discordu. I komunikacija između njih. Komunikacija između njih je haos. I onda smo mi odlučili da napravimo u stvari jedan mini dokumentarac o tom događaju gde smo intervjuisali te igrače i taj video može da se pogleda na YouTube-u. Zove se Never Neverland Station. Možemo napravimo podcast sa tim komunikacijama, čoveče. Da, može. Igrani podcast, brate. Može to. Evo, nećemo otkriti kako je prošla stanica, to pogledajte na tom video. Ali da, takve neke stvari su se potpuno ludački dešavale, to su ljudi koji su živeli za Helion. I da, još jedna stvar, mislim, ekipa je 30+. Samo 30 plus geekovi igraju. Da. Baš u tom videu se vidi. I koliko dnevni igrač je bio? Maksimum pik, i koliko je neki standard? Pa ne znam, ima na Steam chartsu, otprilike je 3000 maksimum igrača bio u jednom trenutku. To je bilo negde kod release-a, minimum je, ne znam, 0. Dobro, ali recimo, sećam se, bilo je nekih stotinek igrača, 70, 80, 100 igrača, otprilike. Da, ali širom sveta, mislim, na svim serverima. Prosto, zato se ja pitam, znači, igra ima ograničeni kontent. Pitanje u stvari, koliko je bilo hardcore, geekova koji su uvijek bili prisutni tu, kao nosioci igre, community-a i to. Pa evo, ja ću reći, tih 5-6 moderatora koji stvarno ne izlaze iz igre, oni su nosioci community. Pa onda oni imaju te svoje pomoćnike koji... Ja sam imao prilike da pričam sa mnogo njih koji rade razne stvari i sa svih krajeva sveta. Stvarno su neki divni ljudi. I baš smo napravili poseban odnos. Mislim, kad smo dali server njima kao, okej, vaše su, to je to. Evo, ako se jedno pitanje vezano za kraj, za Helion. Ekipa, Helion, Zero Gravity, šta dalje?
Pa u suštini, sad u ovom trenutku nas je trojica, onako, pošto smo završili i sad mi zatvaramo priču. Pa Marko Smijanić, Stefan Lolić, programer i ja, pričemu ni ja nisam u Zero Gravity, već sam u ovoj krovnoj kompaniji, da. I u suštini sad završavamo za gamingom u roamingu, jer prosto došao je trenutak i sada ćemo se razići kako bismo se, nadamo se, ponovo spojili, jer želimo još da izgrandujemo iskustva radeći nekakve druge i zanimljive stvari, jer je gaming jedna predivna stvar. Ja pretpostavljam kad radiš sa investitorom kao što je roaming, oni nekako prosto po prirodi njihovog posla i kompanije ne zanimaju ih sitni gaming poduhvati, mogu da kažem, od par ljudi koji ne planiraju na velike dobiti. Znači, što je recimo za indie gaming vrlo bitno da mali timovi mogu da proizvedu i naprave veoma zabavne i zanimljive igre koje neće proizvesti puno, ali će moći da obskrbe tih par ljudi, 5, 6, 10 ljudi da funkcioniše prave sledeću igru. Za ogromne kompanije to kapiram kao nekakav investicioni plan za biznis, nije sad nekako presudnog značaja. Verovatno njih zanimaju neki veći projekti za koje možda tek neko vreme dolazi. Velike projekte Srbije još uvijek nije spremna. Imamo zaista neke sjajne kompanije koje se bave gamingom, kao što je Nordeus, koji je već 10 godina razbije sa Top 11-om i koji je podigao kvalitet tamo života na visok nivo. Madhead Games koji su izbazili Pagan Online, koji je zaista vrhunska igra. Postoji ekipa koja radi na Scornu, koja je jedna ludilo horror igra. Istripovano, ozbiljno. To ćemo da vidimo kako će da prođe, ali oni su stvarno sjajni ekipa. Baš obećavajući projekat, možda potencijalno jedan, baš Da, ali kao, prosto za PC i console gaming, Helion i Pagan Online su dva najveća projekta sigurno, koje su izbačene, sigurno će se pridružiti i Scorn, ali ovo je sve nekakav početak te srpske gaming industrije u kojoj jako verujem i svaki početak je tako interesantan, težak i... Da li, dva pitanja još kratka. Da li ostaješ u SGA i šta igraš, Miroslave? SGA je Serbian Games Association i to je jedna ekipa ljudi koji su došli iz svih tih različitih studija koji pokušavaju nešto naprave ovde i stvarno je super ekipa i želim da budem deo toga i da pomognem ukoliko mogu da se naprave sjajni uslovi. Evo, možemo ovde da se pohvalimo da smo sad pre mesec dana izašli sa prvim gaming reportom za Srbiju za 2018. godinu, koja pokazuje koliko potencijala, pre svega biznis potencijala, ima ta industrija i koliki može da ima. Mi smo sad otprilike, kad bismo se uporedili sa Finskom, na nekom mestu gde je Finska bila pre 10 godina, danas je Finska bukvalno vele sila u gamingu, ima neke užasno ozbiljne kompanije kao, ne znam, Rovio, Supercell i tako dalje. Ako ćemo mi biti na mestu gde je Finska sada, ako ćemo mi biti tamo 10 godina, apsolutno vredi za sukati rukave i napraviti nešto to. Što bi rekao naš predsjednik? Će ovo bi Finac, pa... Švabe ga duvaju, znaš, sad gađamo Fince. Samo Fince, da igraš, Miroslave. Ovih dana, zapravo ovih nedelja sa svojim dragim prijateljem Gojkom igramo co-op Divinity Original Sin 2 Definitive Edition i igramo na Tacticianu i odlepili smo koliko smo nubovi. Ne možemo preći, mislim, došli smo do poslednjeg fajta, posle 120 sati igre, mislim, kao retarde, ali blizu smo, verujem u nas da ćemo preći final bossa. Hvala ti na druženju i na podeljenim svim mojim informacijama. Vidit ćemo se opet nekom drugom prilikom. Već imamo par ideja kako i šta gdje, jer prosto igre se prave, žive i svih mi, konzumiramo. I živimo i pravimo, da. I volimo, naravno, da.
Hvala vama, mislim, sjajan podcast, tako da nadam se da se vidimo uskoro ponovo, da pričamo o neke, stvarno ima dosta zanimljivih tema i priča. Pa svakako Warlander, ćemo pričati o projektu na kome smo isto zajedno radili najsvežijem i prosto vrlo jedno aktualno trenutne stvari, tako da... Možemo i o svetskim gurmanlucima da pričamo o gamerskim, to je isto, ima tu zanimljivih priča. Kao Čvrčić. Slušali ste Insert Coin, podcast o nezavisnoj industriji videoigara i iskustvima iz prve ruke. Uređuju vode Dragomir Leko i Dušan Žica. Dizajn i obrada zvuka Nikola Stanojević. Muzika Mihajlo Đorović. Glavni odgovorni urednik Vladimir Radinović. Produkcija podcast.rs